Kako vi ocenjate, gospodine Tončić, jedna od mera aktivne politike zapošljavanja koju sprovodi filijala Pirot, naravno sa nacionalnom službom, a upravo je to sajam zapošljavanja? Da, kako je sajam za zapošljavanje postao primjer dobre prakse, ja se radujem što iz godine u godinu on dobija na masovnosti. Kao što vidite, skoro 40 poslodavaca i skoro 350 slobodnih na radnih mesta je široka paleta za sve oni koji u ovom trenutku nemaju rešenje i imaju priliku da samo na jednom mestu apliciraju za određen obrazovni profil za koji su završili stručnu spremu, da mogu da apliciraju ne samo za jednu, već za više radnih mesta, ali bih istakla da je u ovom trenutku kod nacionalne službe za zapošljavanje, koja vrlo efikasno i profesionalno odrađuje ovaj sajam za zapošljavanje, karakterističan i sajam profesionalne orijentacije, koji je veoma dobar, jer mladi ljudi imaju tu priliku da vide šta je ono atraktivno na tržištu kod poslodavaca, za šta mogu kasnije da se školuju. Takođe bih istakla i aktivnost nacionalne službe za zapošljavanje, jer u ovom trenutku ima, koliko sam ja informisana od strane direktora, 12 profila gde mogu naši građani i građani Pirotskog okruga da se prekvalifikuju, dokvalifikuju i da za adekvatan obrazovni profil nađu svoje mesto, a samim tim obezbede sebi egzistenciju, a isprečimo odliv kadrova iz našeg kraja.